Ne znam da li da idem sa zdravo svi i dobrodošli i tako dalje, ili da odem na stari format. Ili samo kažeš zdravo. Da. Da. Tako počinjemo. Zdravo, da. To je onaj yes Chad meme koji ti ja stalno šaljem kada mi pitaš nešto. Genijalan. Ajde krenemo čaki. I onda što se tiče klepovanja ćemo klepovati 3, 4, sad. Zdravo svima i dobrodošli u još jednu epizodu bezimenog podcasta gdje probamo drugačije stvari, na primjer današnji intro, koji nije tradicionalan, ali ja mislim da je bolje nego da 5 minuta elaboriramo o tome koje je vreme dana. Kako si, Filipe? Da. Vidiš, meni je to malo ironično, zašto si rekao da smo promenili intro i da ne pričaš 5 minuta o tome šta si već rekao i onda si 5 minuta pričao o tome kako smo promenili intro. 5 minuta sam elaborirao o tome kako sam elaborirao vremenu. Otprilike. Inception. Meta shit, mate. Ali eto. Šta ima novo kod tebe? Kod mene ništa. Opet sam se unio u svet Kako kafe. ništa? To vidiš da ima nešto. Sad stav da polako easy in. Krenuo sam skoro da gledam, ovo nije endorsement ili kako ga već zovemo, sponzorstvo, ne znam ni ja. Ali sam skoro krenuo da gledam lika koji se zove James Hoffman na YouTube-u. Tako da, on mi je, da kažem, ponovo me je bacio u taj neki entuzijazam za kaficom. Tako da, poznato mi je ime. James Hoffman, kažeš. Bio je šampion u barista šampion, ne znam. Aha, da, znam. Barista šampion 2007. Okay. I stvarno ima, znači produkcija mu je na nivou, ne znam. Espresso in slow motion. Je. Production value mu je veći od onih, kako se zove, od Tommy Wiseauovog filmskog studija. Sve je veće od njegovog filmskog studija. Osim njegovog, ega. To je naročito njegov ego. Ali eto, to me skoro onako bacilo u taj neki kafa trans, tako da... Vidiš, evo gledam sad, uradio je review Ikeinog kafenog asortimana. Sve što ima je vezano za kafu. Znam i gledao sam ga 2 put. I onda taman da pogledam, pošto treba da idem uskoro u Ikeu da... Ima jedna stvar mu se svidala. A nemoj da spojluješ, pizdati materi. Pa neću ti reći koja stvar mu se svidala, ali ću ti reći da mu se jedna stvar svidala baš. A sve ostalo mu se nije uopšte svidalo? Ili mu se nije uopšte, nego realno, kada je čovjek navikao na espresso mašine koje koštaju po nekoliko hiljada funti i na ove opet načine pravljenja kafe koji su stvarno onako i prefinjeni i milimetarski tačni, to jest tačni u gram. To je cijela nauka, bre. Ja mislim da on je napisao knjigu o tome koju ja upravo čitam. Stvarno? Kako? Svetski atlas kafe. Svetski atlas kafe. Nije na srpskom prevedeno, zove se World Atlas of Coffee. Samo što sam ga ja preveo. Ne znam da li ima da se nabavi ovdje kod nas, ja imam na Kindlu. Ima u Delfiju, brate mili. Ozbiljno? What? Je. Jel me zezaš? Da, dosta je skupo. Za 300 stranica, 3700, to je dosta skupo. Za 300? Da. Zavisi koji je edition. Jer ja mislim da je dodavao... 2014. edition. Aha, znači ipak, to je to. Ne znam, ja sam... Dobro, ne, koliko sam ja platio za tu knjigu? Koliko? 6 funti. Mamu ti je. Znači, prilike oko 900 nešto dinara. Ne, mislim, meni nikad nije... Za knjigu mi nije žao da dam koliko god treba. Ali ova knjiga je stvarno fantastična. Meni je fora u tome što tehnički može da se koristi na neki način kao laičko-akademski tekst. Pošto stvarno ima neke stvari koje... Evo, novi segment u našem podcastu Book Review. Book Review, može. Pored onog film reviewa što treba da radimo, tako? Koji? Molim? Jeste, to ide u nauku, ali je pisano na tako digestible, ja ne znam kako mi to kažemo, čitak način, ne? Svarljivo. Razgovetan. Ne, razgovetan je kada pričaš. Razumljiv? Svarljivo. Ja glasam za svarljivo. Svarljivo je, stranice su jako ukusne.
pitko, nisu mi se razumljivo. svidele korice, pošto su tvrde i imale su Aha. da platneni povez imaju u sebe, tako da čisto nice. znaš. Nice. Ali jeste to pisano na onako neki kvazi akademski način, ali je takođe i varljivo i lepo i varljivo leto 68. Znači nije varljivo sigurno, nego svarljivo, ne znam, nema veze, previše pričamo o jednoj reči. O varenju. Jako je čitko pisano, u smislu Čitko lako se čita, ja sam Razumljivo. 30 stranica onako pročitao za nekih, pročitao sam, ne znam, nije neko smešno vreme, trenutno sam na 60 nekoj strani, a čitam je tipa dan i po, što je za mene super, pošto čitam u slobodno vreme, ali eto, divna je knjiga stvarno, meni se mnogo sviđa i super je za to neku ezoteriju kad ti treba nešto malo se relaksiraš, samo pokupiš tu knjigu i čitaš o tome kako je svet kafe zapravo jako korumpirano mesto. Čekaj, šta? Dosta toga priča o tome kako je, na primjer, imaš konzumersku kafu i specialty coffee, ne znam kako bi specijalističku Razumem, kafu. da. Ne znam. I kafa koja je namenjena za konzumiranje tipa instant kafa i čak i tipa Bonito Grandi, te stvari, to je obično izvedeno na način koji nije, da kažem, etički primeren. To jest, Razumem. kupuje za smešne pare, prodaju za veće pare. Razumem. I ovi što rade na tim plantažama su vjerojatno plaćeni graški. Zato sam ja odlučio da se prebacim malo na kafe kojima može da se nađe tačno, možda ne tačno farma, ali farma ili kooperativa ili ovo ili ono, farma, to je plantaža. Ne mislim na reality. Ali... Sljedeće izdanje, plantaža. Željko Mitrović, eno ga kod kuće sedi, sluša nas, piše, brzo piše ideje. Da mu ne izmakne. Pa fantastično, plantaža, znači. Ali onda mora da bude drugačija premisa. Ne dobiješ zbog toga što te narod glasa, nego koliko grama, ne znam nija čega, verovatno... Da, koliko grama kafe... Neke halucinogene supstance u njihovom slučaju. Odlično, može. Ali skoro sam odlučio, i ovo je jako lako raditi u Engleskoj, pošto mesto kao gradovi na foru Oxforda i Londona imaju dosta tih nezavisnih prodavnica koje prodaju kafu koja stvarno može da se lepo nađe. To jest može da se trejsuje njeno putovanje. A do skoro nisam znao da je to moguće u Srbiji, ali jeste moguće. Stvarno? Pa da. Naprimjer, neću sada da... mislim, jebem li ga, reći ću. Mesta kao Java, o kojoj smo već pričali. I čak nije nemoguće da tvoja tašta koja ne pije svašta, da i njoj može da se locira izvor kafe. Mislim da nisu toliko razrađeni. Pazi, nemaju sajt, ali kad ih pitaš možda bi mogli da ti kažu. Pa to, mene više, znaš, kada kaže, evo na primjer, koji je blend, da li je iz Brazila, iz Gvatemale, Kostarika, Kolumbija, Etiopija. Da, pa dobro, sigurno znaju odakle dobijaju, naravno, da. Pa to je sad stvar, da li ti možeš da odeš do njih i da pitaš odakle je ovo, to jest tačno gde je. Evo, pitaću, sljedeći put kad budem kupovao, pošto mi ispred zgrade pitaću, pa ću da u sljedećoj epizodi kažem. Ako možeš, također pitaj ih da li mogu da ti samelju kafu isto. Ali ozbiljno. Naravno da melju kafu, da. Dobro. Pošto ja nigde ne mogu da nađem... Oni po defaultu melju, ja moram da ih kažem da ne melju kada hoću da uzmem. Čekaj, ti imaš mlin? Imam mlin, da, imam mlin za kafu, ali onaj minijaturni je neki, tako da ne... Ko ti to trubi u pozadini? Čuje se, lol, napolju neko. Da, čuje se malo, mislim, ne mnogo. 100 grama moram iz 3 puta da meljem, tako da... Čekaj, kako... Slika ćeš mi posle, ne? Slika ću, početi. Pošto ja u Engleskoj imam Krupsov, koji je stvarno super za te stvari. Da. Ali, bože, sad ću da ga nosim ovde, bre, beži. Naravno. Tako da, eto. Sad ću pravim da nađem na netu, bre, u stvari. A čekaj, kako onda ti praviš kafu? Pa pazi, ja isključivo to koristim samo kad pravim cold brew. I praviš cold brew na tradicionalni način, da ga ostaviš 12 sati u frižideru?
Ponekad i 18. Svaka čast, čoveče. A inače, kupim sam leveno pa kao tursku pravim, klasika, ili, u stvari to je to, nema trećeg načina, mislim. Pa gledaj, ozbiljno ti kažemo, otići ćemo do Jave i uzet ćemo ovaj dekanter, ne znam kako se to zove kod nas. Jer, i filter papir normalno za V60. Da. I napravit ćemo japansku filter kafu koja je bolja od cold brewa, tehnički trebalo bi da je bolja od cold brewa. Elaboriši, please. Japanska filter kafa, kada ti hladnom vodom, ovo sam sve od James Hoffmana naučio inače, tako da poslušajte taj video posle. Stvarno, vredi ga odgledati, mene toliko relaksira. Pošalji da mogu da ga stavim u opis. Kada ti hladnom vodom kako se kaže kuvaš. Mislim, ne kuvaš je tehnički, ali kada pokušaš ekstrakciju sa hladnom vodom, dosta aromatskih kvaliteta kafe se izgubi. Samo zbog toga što je hladna voda, nije zbog ovoga, nije zbog onoga, nego čisto zbog toga što je hladna voda. Kada japanski filter metod koristi se time što ti toplom vodom, ne ono vrućom, ali toplom vodom, kuvaš direktno na led. I zbog toga što V60 jako sporo kaplje, ima vremena da se lepo rashladi. I onda ne serviraš u čaši bez leda, nego s onom jednom ogromnom kocketinom leda, ono, znaš, s onim kalupima, masivnim. I, fantastično je. Mislim, probao sam da je napravim, meni nije uspelo zbog toga što nemam V60, ali čak i s onom mojom presom koju koristim konstantno. Super su rezultati bili, meni barem. Dobro, pošalji mi klip. Doduše kafa koju koristim je, ali za sve ima. Sad ću da otim Da, a evo tebi T-cev. Otprilike kako izgleda taj mlin za kafu. Na tu foru samo jedno 25 godina starije. Ništa fancy. Kako je cute. Very, very cute. S tim što je ovaj moj socijalizam verzija, razumeš, naranđasto-belo sa plastičnim poklopcem. Jao, pa klasik. Ja sam imao onaj muline, malo ono, ne rende, nego mikser mali, koji je isto bio naranđasto žuckasto krem, tako da je bio ono fucking fabulous izgledao. Bacio sam na, imamo sada, pošto sam ja insistirao na našem Discord serveru, i samo za nas dvojicu privatan je. Imamo sada kanal posvećen isključivo kafi. Tako da imaš ice filter coffee ili ti ga Japanese jer ice kafa coffee. to zaslužuje, ali tako? Yes, definitivno. Pogledat ću to posle. Pogledaj. I ono, mene i također, ja mislim da i on ima podcast, nije nemoguće. Hej, ček. Oh yes. Sad ću Naći ćemo i to. Ali kako se zove Hoffman? James Hoffman. Sa 2 F i 2 N. Hoffman, da. Hoffman. James. Hoffman. Također prodaje na svom web sajtu karte. U smislu karte za igranje, tako da to kad budem se vratio u englesku morat ću da pokupim malo te stvari. James Hoffman. Ima neki podcast koji se zove James Hoffman, ne znam da li je to on. Ne, ima... Coffee podcast, evo ga. Yes. Jesse Hartman. Nope. Ne, čekaj, kako se zove? If you enjoy coffee podcasts, then... Jim 7 podcast, ali... uradio je samo 6 epizoda. Vidim. Svak piše kao roughly svaka 4 mjeseca stavlja epizodu. Ok. Nope, posljednja je bila 2011. Ok, to ću preslušam u nekom momentu. Ovo je isto... napravio je podcast sa nekim drugim likom, tako da i to ću poslati na... Ali sve o svemu, on je meni stvarno izvor apsolutno svega što znam o kafi, maltene. I to sam naučio u posljednjih 2 nedelje, na primjer. Jer jako su mu bingeable videovi. Bingeable, volim bingeable klipove. A također ima pržionicu koju ću morati postati u Londonu. Moram i ja, hoću, to mi je želja da idem u Hugh Jackmanovu pržionicu kafe. Hugh Jackman ima kafu? Nisi znao? Ne. Laughing Man.
Pa kažu da je dobro. Znam. Laughing Man Coffee Company, Laughing Man Coffee Company, da. Za Laughing Man znam. Vidi, još ih ima par. I gde su sve gde se oni nalaze? Sad ću ti kažem hours and locations. Ima 2 samo. Da, znam. Duane Street, New York i Vesey Street. Vesey, kako se izgovara? Vesey? V-S-E-Y. Znam, na sajtu sam, a obe su u New Yorku, ripčine. Ja to neću moći. A kad dođeš u goste. Nadamo se jednog dana. Jednog dana. One day, my prince will come. Okej. Come spelujte kako god želite. C-O-M-E, brate. C-O-U-M. C-O-O-M, kum. I dalje taj legendarni komentar na Da, kojoj najbolji našoj komentar. epizodi. Ja mislim da je druga. What's your favorite drink? Stay safe. Kum. Kum. Viš, nama je to smešno, ali verovatno nikome drugom nije, tako da. Ali nije nas nešto mnogo briga. Nije. Ovo je toliki naš passion project da nismo snimali 2 nedelje. Šalim se. Ne znam o čemu pričaš. Ali svakako smo pokušali da se Čekali smo, znaš šta smo čekali? Čekali smo da Spotify dođe u Srbiju. Spotify je juče došao u Srbiju. O, tako yes. Da niko više nema izgovor da nas ne sluša, treba cijela Srbija da nas sluša sada. Svih 3,5 miliona ljudi. Pa, šta bre 3,5 miliona? Pa ne, gledam samo koliko je glasalo, znaš, po tome. Ne pričamo o tome. Ali, eto. Morao sam, izvini. Znači, Spotify je trebalo Mnogo. koliko godina da dođe u Srbiju? Pojma nemam, sad ćemo imati Spotify. When was Spotify founded? Spotify wiki. 2006. Znači, trebalo mu je 14 fucking godina. boži. Dobro, ne, 2008. su počeli sa radom, znači 11 godina. 12 godina. Doduše, ja kada sam imao ovaj Spotify u Engleskoj, Da. bilo je fora u tome što sam mogao, ako sam imao premium, to jest imao sam premium tada, Dobro. da slušam u Srbiji bez problema. Da, Ali sam se iz određenih razloga prebacio na Apple Music. Pazi, da se ne lažemo, meni je problem što je Spotify došao u Srbiju. Što? Zato što dok Spotify nije bio u Srbiji, mogu si da ga slušaš premium. Kao da je premium. Znači, mogu si da napraviš sa VPN-om account, da se uloguješ i ugasiš VPN. I tipa nedelju, 2 slušaš bez problema i onda ti samo zatraži opet da se uloguješ, tako da upališ VPN i uloguješ se. A pošto si ti faktički offline na neki način, Off the grid, verovatno, da. Da, kad isključiš VPN ti nemaš reklame, nemaš limit na skipovanje pesama. Šta? I tako dalje. Da. Ali sad, pošto je tu... Bruh. Mislim, pazi, ja još uvijek nisam updateovao Spotify. Tako da vrlo je moguće da ja imam staru verziju gdje mogu da skipujem koliko hoću i da nemam reklame. Ali... Da, ali konkretno... region update je automatski. To jest... Sad ćemo imamo, čekaj, sad ćemo imamo 6 skipova na sat. Barem. Sad ćemo imamo. Ali drugo, što je super... Updateovanje. Pa kažem. Što se tiče ovog Spotify i tih, na primjer, programa, ja sam 100% siguran da će oni uvesti studentski popust. Pošto ja trenutno plaćam umjesto 10 funti, plaćam 5 funti Apple Music. I plaćao sam i Spotify. Izvinite. Plaćao sam i Spotify 5 funti umjesto 10. Tako da, reasonably priced, barem po meni. Ovdje piše da je Spotify, evo, kaže 5 evra po mesecu. Evra? Da. I'm being ripped off. To i nije strašno. Pa 5 evra je, po meni, barem reasonable. Jeste. Mislim, doduše, dovodi su pitanje koliko je reasonable ako imaš YouTube, razumeš, s jedne strane, ili ako imaš library muzike u kompjuteru. Ili na svom MP3 playeru. Ili na svom MP3 playeru. Nemoj tako, imam MP3 player, evo ga u fioci pored mene. Na Sony Walkmanu. To već nemam. Sony, što je najgore, Sony daje pravi Walkmane. Stvarno. I da, i to pravi ih što koštaju po 1000 evra. Jako su skupi. Zbog toga što imaju veliki storage i lossless compatibility. I imaju neki njihov audio kodek koji je, da se smrzneš koliko je dobar. Ja imam njihove slušalice. I
prvo što su najbolji par slušalica koje sam ikada u životu kupio i do dana današnjeg ih koristim. Da, evo vidimo, ovo su Walkmani bukvalno sad sa displejem. Ovim touchscreen, bukvalno su, čekaj, izgleda, koji znaš na što me podsjeća? Podsjeća me na iPod kad je izašao. Da, iPod i dalje postoji, čisto da znaš. Oni ga i dalje prave. Nemoj srati. Novi iPod je izašao prošle godine, čovječ, šta ti je? Molim. Ozbiljno. Nije to zezancija. Apple. Apple. I nisam siguran zašto. A pazi, a kad im odeš na sajt, gore imaš Mac, iPad, iPhone, Watch, TV. Interesantno. Znači, bukvalno njih boli dupe za svoj proizvod. Bukvalno ih boli dupe za iPod. Šta se radi? A kaži mi, čemu je pointa iPoda ako imaš iPhone koji izgleda isto kao iPod, ima više funkcija kao iPod, nego iPod? Nije mi, ne kapiram. Pa to je bila, ja mislim da je, evo, opet još jednog YouTubera da uvedem u celu priču, YouTubera za kog si ti možda čuo, Marcus Brownlee. Marcus Brownlee, da. Marcus Brownie, što bi rekao Will Smith. I want Marcus Brownie. On je bukvalno imao video koji se zove What's the point of an iPod in 2020? I je li došao do zaključka? Ja mislim da jeste i da taj zaključak nije bio nešto naročito jak, što je i on rekao kao ono... Da ima pointu ili da nema pointu, šta mu je zaključak bio? Ne mogu se setim. Ja mislim da je kao bio u fazonu pa nema, u suštinski ne treba to. Pa nema, kaži mi šta će ti. Jako je niš proizvod. Ako hoće, bilo je na kontu, ako ljudi stvarno hoće da se zadrže u Apple ekosistemu i hoće MP3 player, super, za njih je, za sve ostale, šta će vam? Bukvalno, ali pazi, ja sad razmišljam i MP3 ako nađeš neki, bukvalno MP3 player ako je stariji. Ja bi pre kupio to nego nešto što je veličine telefona. Ovaj MP3 što sam ti rekao, on mi je bukvalno veličine palca, to je onaj minijaturni. Znam na koje misliš. I u njega ubacim SD karticu koja ima brdo memorije sa brdo muzike i kad idem lupam na trčanje stavim to u džep, neću nosim telefon, razumeš da mi landara, da mi ispadne, da me neko zove ili šta ja znam. Znam. Ali eto. Sa mnogim stvarima u tech svetu se ne slažem i ne razumem i veoma osuđujem. Ako čujete da mi škripi stolica, ali ne mogu ništa da uradim povodom toga, tako da... To postaje staple našeg podcasta. Škripići stolica. Mikrofon. Ali realno gledano, ja mislim da to više prodavati iPod u 2020. Why? Prodavati MP3 player u 2020. Zašto? Sony to može da uradi zato što Sony zna šta radi što se tiče audio. Zato što je to Sony. Pa oni znaju šta rade sa audijom i oni znaju da su napravili toliki niš. Znaš zašto je iPod, sad sam shvatio. Za šta? iPod ima headphone jack, iPhone nema. Apple stvori problem i onda ga reši. O Bože mili. I znači kupiš iPhone i kupiš one beskonačno skupe slušalice, one AirPodove, kako se zove već. AirPods da. Pro. I forsiran si da slušaš preko Bluetootha, koji sam ja zavolao tek skoro, ali ima ljudi koji više vole slušalice sa kablom. Ne znam zašto, ali dobro. Ljudi imaju nezgodne uši, otko znaš. Ispadaju slušalice, otko znam. Pa žice ne pomažu što se toga tiče. Pa pomažu zato što neće ti padne na pod, nego će visi s telefona. Da, ali onda in-ear slušalice nisu za tebe. Ja imam problem sa tim. Meni je ušni kanal previše velik da bi ja uopšte, da bi ja gurnuo u svoje uši bilo šta nalik AirPodsovima, pošto sam probao. Držat ćemo svoje fetiše podalje od podcasta. Ne, ali ja kada sam uzeo ovaj telefon, dobio sam s njim one slušalice male. I ja to pokušao stavim samo ako ispadnu, nigde, nikakav security. Fora sa AirPods Pro je u tome što imaju onu gumicu koja se zapravo gurne u kanal. I ostaje u kanalu. Yes. Kad su prvi put izašle nisu bile su one... Ne, bile su užasne bre. Fuj su bile, stvarno ne mogu da ih gledam očima. Onda nemam nikakvu zamerku za Bluetooth slušalice. Ako imaju tu gumicu, fenomenalne su, nema razloga onda koristiti. Ja se stvarno, ja pokušavam da budem up to date što se toga tiče, pošto sam ja uvek za te i slušalice i mikrofone i nja.
Studiram muziku, možda pogoditi. Can you tell? Bože, šta sam da kažem? Da, držim se, to jest pokušam da budem up to date, prvo zbog diskusije. Filipe, zašto si ovo poslao? Meme, ali užas živi. A ni, tačno je, što je najgore, tačno je. Evo šta je poslao, još mem. Kako raz? Slika WikiHow. Biće naravno u opisu. Gde Keva drži malu bebu i kaže having a baby is just keeping calm as a pet. Ali tačno je, apsolutno je tačno. Pa dobro, znači ti si pet calm i ja sam pet calm. Apsolutno, svi smo. Ali obaška. Pokušam da budem up to date i zbog diskusije i zbog konzumiranja proizvoda. Naravno, da. Eto. To je bukvalno to. Suma sumarum u 6 Pa naravno reči. ćeš budeš up to date sa svim što te zanima i čime se baviš i šta već. Yeah. Kafom, na primjer. Kafom, na primjer. Sponzor današnje epizode je Niko. I dalje. Jer ne treba nam sponzor, mi smo... Dobro, s obzirom na to da imamo 0 prikaza na prošloj epizodi, ja mislim da nam i ne treba. Hej, nije tako, nije tačno. Nije tačno da imamo 0. Piše nema prikaza. Na čemu pričaš? Na YouTube-u? Da. Čekaj, dečko. Meni na YouTube-u piše pod 1, piše mi 2 na prošloj epizodi. Wow, opali su nam. Mi na prvom imamo 100 i nešto, tako da eat our ass. To je bilo kad smo se izreklamirali na onom srpskom Discordu. Yes. A na Anchoru, pazi sad, nemoj tako. Viewer retention nam je 0 jebote. Pazi, mi imamo između 6 i 9 na svakoj epizodi na Anchoru. 6 i 9 kažeš? A Isuse Hriste. Uhodao si u to, ali uhodao si. Da, ponovit ću. Između 6 i 9 slušanja na Anchoru. Anchor obuhvata sve one ostale platforme, ali uglavnom je Podcast Addict i Spotify. Tako da nije Spotify loše. kažeš? Da, Spotify kažem. Pa dobro, bit će bolje. Slušajte na Spotify. Moramo da se kurvamo. Ali eto, što se toga tiče, slušajte i dalje, please. Jedino to mogu da kažem. Treba Saru da izgradimo. Da, što ona danonoćno ne sedi i sluša nas, aj molim te. Izvini, molim te, ne zanima me. Rekla je da nešto nije imala vremena, a za fakultet ima vremena. Nemaš tako. Jo, bože mili, ja ne znam što da kažem na ovo, majke mile. Strašno. I znaš zašto je isprozivamo? Zašto se prepoznala i zato što je osjeća krivicu, što znači da je mogla da uradi nešto povodom toga. Kad sam izbacio onaj story, ono za sad nemate izgovor, kad je izašao u Spotify u Srbiji. Dobro. Ona mi je napisala u poruci, čekaj, moram da citiram, kaže: ja se izvinjavam, je li ovo nešto na moj račun? Tako da prepoznala se, svesna je svojih grešaka i svojih grehova, tako da nemam apsolutno ni malo empatije. Dobro, ti se s time bakći, ja nemam. Ja ne mogu, stvarno, ti si social media manager, tako da šta god nam to treba, to ćeš ti da uradiš i to stvarno meni nije problem. Imamo još jednog novog slušalca. Moju mamu, šalim se, ne. Zbog ugovora i privatnosti ne smijem da otkrivam lične detalje, ali još jedno Znači tvoja Keva, otprilike, to koji je to. Koji je veoma zadovoljan sa... Znači, definitivno tvoja Keva, šalim se. Ne, da jeste ne bi bila zadovoljna sa čime sve pričamo. A sine, šta ti tu radiš? Are you winning, son? Zašto nam nije uključen tamni mod na YouTube studiju? Zato što ne postoji dark mod na YouTube studiju. Zašto? Postoji na telefonu. Jel ti ja delujem kao da ja koristim te tvoje skalamerije? Šalim se. Imaš iPhone, tako da umukni. Ja sam tolika boomerčina postao poslije par dana. Znači ti kada... Meni i dalje najbolji kad smo ti i ja pričali o Escapists, pošto pokušamo već da provalimo kako da upalimo multiplayer, ja mislim, evo, koliko već, ima jedno nedelju i po dana, sigurno. Nedelju i po dana. I ja ne mogu da nađem opcije i moram da pitam Filipa gde su.
Ja, znači, još je ta konverzacija trajala 2 minuta Boomer alert. dok ja nisam pogledao dole desno i video da me gleda, da me opcije gledaju u facu, u oči me gledaju već 15 minuta. Ali dobro, nije pisalo options, bio je onaj jako neuobičajen znak, kako se zove onaj, zupčanik, tako da. Settings su se zvali, tako da... Da, i zupčanik je bio, tako da ko će prepozna da su to opcije i settings i options. Ja sam naviknut da ćirilici piše u Comic Sans opcije. Opcije, podešavanje. Jao, da, bože. Jesi mi ti beše pričao o... Slagaću te sada, o zvaničnom jeziku zvaničnom žargonu koji se koristi u tipa u IT-u u Srbiji. Ono, ne kažeš file nego datoteka i te ne, tako neke stvari. Znaš što je najcrnje? Ne, to nije zvanično, to je nešto što su nas učili na fakultetu. Imali smo predmet koji se zvao, obavezan predmet koji se zvao stručni engleski jezik. Stručni engleski, to je to. Tako je. Pardon. I sve smo morali da prevodimo na srpski što se radi na kompjuteru. I programiranje i obične stvari, znači nije file nego je datoteka, nije folder nego je fascikla, nije kurac nego je palac. Ali se to nigde ne koristi, svi pričaju na engleskom. Jer je to univerzalno. Nice. Možda mi daš par primjera, molim ti, ja ne znam. Osim ono datoteka file. Isti ti crkoj? A ne, nisi. Ne, pokušavam da razmišljam zato što ništa nisam zapamtio od tog predmeta, razumeš? Ocena se dobijala na usmenom. Wow, majko mila. Su barem oni razumeli koliko je to glupo? Ne, profesorka je bila ubeđena da je to najbitniji predmet na svetu. Nice. Ocena se sastojala iz 2 dela. Pola je bilo usmeno, što pričaš samo na engleskom, tako da okej, ne moraš brineš o prevodu, a drugo je bilo sedneš na papir i prevedeš. I nije strašno da ti prevedeš kad nabubaš na pamet kako se prevode te neke nebulozne stvari. Ali meni to ništa nije ostalo u glavi, zašto mi nikada u životu neće trebati. Bez preterivanja, meni to nikada u životu neće trebati, pa čak i da ostanem u Srbiji ceo život i bavim se ovim. Ne, meni je, ja se sjećam, bože, u srednju jebote, ovo je big throwback. Kada nas je ovaj profesor Random access memory je bilo tipa memorija nasumičnog pristupa. Da, i radna memorija. Tako je. Why? Ne. RAM i ROM. Je to toliko teško? RAM i ROM. Memorija samo čitanja. Samo čitljiva memorija. Memorija koja se isključivo čita, eto. Odlično. Sad sam postao IT guru. Zamisli da moraš da pišeš kod. Izvini. IT gnuru. Ajoj, loše, ali dobro, može da prođe. Zamisli da ti moraš da pišeš kod na ćirilici. Umesto ono if then, ne. Ako onda. Strašno. Ja ne znam, meni je kodiranje toliko bilo zastrašujuće kada smo ga radili. Pošto sam ja nezavisno od vas, ja nisam bio tu u 3. godini, jeste vi krenuli kodiranje u 3? Da. Jeste, da. Ja sam to sam radio, malo sam se kao zanimao i odustao sam. Shvatio si da nije za tebe. Pa... Ne zanima te da se baviš time. Ne. Da. Mene programerski jezici zanimaju u smislu programa za notaciju, to je za note. Tako da, stvari, na primjer... To su više onda markup jezici. Yes. Da, razumijem. Ali i to mi je onako bilo jako zastrašujuće, tako da sam samo skinuo Sibelius i doviđenja. Markup jezici, a.k.a. jezici za označavanje, tako nešto je bilo. Pa me ti zajebavaš. Brate Bože, ja ne mogu da verujem. Ali dobro, šta se radi? HTML, Hypertext Markup Language, smo preveli nešto na foru brzi jezik za označavanje teksta. I to je ta jedna profesorka koristila i niko drugi u zemlji Srbiji. Apsolutno. Da li ti misliš da ove ljudi iz Nordeusa to zanima? Iskreno. Ja sam upoznao jednog od njihovih zaposlenih team lidera. Mogu da ti potvrdim da ih boli dupe. Tako da... Nemoj tako, Andrej, mogu da ti garantujem da oni sve to pitaju na razgovoru za posao.
Strašno. Stvarno strašno. Ali dobro, šta se ja, ova kafa je užasna u pičku. Ko je? Neka espresso. Ja samo hoću da skrenem pažnju da je sati 10:17 PM i da Andrej i ja pijemo kafu. Slurpy drp. Ne moram da nađem neku kvalitetnu dekafinisanu, iskreno ti kažem, pošto ja mnogo volim ukus kafe. Ko je poenta piti kafu ako ne osjetiš da si hiper posle? Pa da, ali na primjer uveče ja to ne želim. Ja ne želim da po 14. put ove nedelje gledam JoJo's Bizarre Adventure u 3 ujutru. Jebote Jojo. Da binđujem. Da, to je shout out Kipi, koji me je naložio na JoJo. Ali I ko je rekao da će doći u... Yes. To je za neki drugi put. Tako je. Ali eto. Štuc. Pardon. Bože me sačuvaj. Htio da ti pročitam ovu vest. Samo ti priči, da što samo se ištucam. Upravo mi je iskočila jedna vest vezana za Star Wars. I dalje je samo rumor, ali Hayden Christensen će se možda vratiti kao Anakin Skywalker u Kenobi seriji. Molim? Evo ti link. Molim? Ali on je mator sad. Pa dobro, pa šta? Mislim, matori... CGI, broda, CGI. Ma daj, molim te, bre, si ti vidio na šta liči Irishman? Meni se svidio. Pa, film je dobar, ali jesi ti vidio taj CGI? Da, u momentima je bio loš, u momentima je bio uncanny. U momentima, ali 99% je bio, meni bar ne mogu da ga gledam duže od 5 sekundi da mi se ne povrća. Ne bih rekao 99, ja bih rekao 60-40. Na lošu stranu. Hayden Christensen, Christensen, da. Nije mnogo mator. Viš kako dečko jebote, šta je ovo? Je. Koje godine je on rođen? 81. Jo, majko. Da, on je klinac. I dalje je klinac. Reče Filip i Andrej. Čekaj bre jebote. Za pojmove Hollywooda, brate, ili 39, to je klinac i dalje, boli ga dupe. Da, ali nema njegovih slika iz skorijeg vremena, pošto apsolutno ništa ne radi jer ga je Star Wars upropastio. Da. Nadam se da ume da glumi bolje sada. Pa pazi, meni se on na momente u filmovima mi se na momente svideo, na više momenata mi se nije svideo, ali ne mogu da poreknem da je on imao dobru dinamiku s ovim McGregorom. Šteta što ih iz skripta sve ujebala. Da, njih dvojica su bili super, razumeš, ali... It's over, Anakin, I have the high ground. You underestimate my power. Yeah. Jo, brate, ali taj treći deo što je najgore, taj treći deo se meni mnogo svidao. Jer ima jednog od mojih omiljenih zlikovaca u njemu. General Grievous. General Grievous. Doduše, ja ne znam da si ti gledao onaj crtani koji je kao prequel bio za to, koji je pravio Genndy Tartakovsky. Jeste tako? Čekaj, da ne pogrešim čovjeku ime. Tartakovsky, jeste. Genndy Tartakovsky je dobio ugovor od Lucasfilmsa da napravi prequel za treći deo? Ne, za prequel za prequele. Ne, prequel za treći deo, lažem, za treći deo. I u njemu je lik generala Grievousa potpuno osmišljen i on je u toj seriji apsolutno fucking badass. Znači, ne može se prineti, drugo čitava ta serija je bolja od svih prequela zajedno. Dobro, to nije teško postići. Ali fantastično je urađeno, fantastično. Pogledat ću. Nikad mi se nisu mnogo svideli animirani Star Warsovi. Clone Wars nikad nisam mogao da svarim. Zato što je Clone Wars imao užasne momente. Iskreno. Kao i sve u Star Wars svetu, zar ne? Ali, holiday specials. Ali je realno, ako ćemo o lošim momentima u Star Warsu, posljednja 3 filma. Ali, Genndy Tartakovsky je također radio Samurai Jacka, ako si to gledao i ako ti se to svidjelo, a fantastično je. Doduše, ova posljednja sezona je malo, ima par momenata, ali super. Ako ti se to svidjelo, najvjerovatnije će ti se svidjeti ova animirana Star Wars serija. Oni su posle od generala Grievousa napravili pičku i ja to neću da... I do not support this decision.
ta odluka mi se ne sviđa. Tako da, hvala ti George Lucase što si mi opet sjebao omiljenog lika, hvala. On je kao reverse Santa Claus. Umjesto davanja poklona, on ti oduzima volju za životom. Apsolutno. Budalaština. Ali šta da se radi, to nema baš mnogo da se... Da se gleda Star Wars i da se voli svaka sekunda. Bez obzira na njegove mane, zato što je to legendarna jedna stvar. Ne kažem dobra, kažem legendarna. Pa... Koja je definisala science fiction. Da... Ne Star Trek, ali Star Wars je trenutno, ja mislim, pogotovo sa mlađim generacijama, mnogo poznatiji. Ako ćemo da pričamo o stvarima koje su definisale Star Wars, nikako ne možemo da propustimo da pričamo o Frank Herbertovoj Dini. Dobro, Ja da. mislim da dalje izlazi u... Čekaj. Dune 2020. Nisu ga pomerili? Nice. Nisu ga pomerili, for now. Okay, Ne znam, cool. ali ako taj film urade dobro, ja ću raditi neke stvari koje ne smijem da kažem u javnosti. Koga režira? Denis Villeneuve. Znači, bit će dobro. Znači, nadam se da će biti dobar. Biće dobro. Ono što se meni sviđa je to što su napravili mudru odluku da podele knjigu u 2 dela. Tako da ne bi trebalo da bude clusterfuck koji su prethodni, koji je, na primjer, David Lynchov. Koliko god ja obožavam David Lyncha, on sam kaže da je Dina jedini film na koji nije ponosan. Tako da, trebalo bi da ne bude clusterfuck. Ali vidjet ćemo. Kad smo već kod filmova, Tenet. Ništa ne znam o Tenetu, ništa ne želim da znam o Tenetu pre nego što izlaze, tako da nemoj da mi pričaš neke spoilere, ovo ono, Ne znam ništa, samo me zanima da li si hypovan. Very. Samo ću ti reći, nema veze sa filmom, nego sa John David Washingtonom, da je izjavio da je čitao skriptu 5 puta koliko je bio oduševljen. Ne, izvini, da mu je trebalo 5 sati da pročita skriptu koliko je bio oduševljen. Brate, mili. Morat ćemo, to ću definitivno gledati, mislim, sve što Chris Nolan izbaci meni je onako interesantno. Tako je. I da je dobro i da je loše... Biće dobro. Biće dobro. Da. Ja jedino mogu da mu zamerim to što je poslednji ovaj Batman film bio malo slabiji, ali u istom... Bio je dobar, realno, ali ne može se uporediti sa prvom. Ja ne mogu da kažem da je bio loš. Daleko od toga da je bio loš, nego je bio malo slabiji u poređenju sa prva dva koji su nenadmašni. Dobro, prvi je nadmašan, drugi nije. Dobro, da. Prvi je dosta nadmašan, ali... Ali je nenadmašan zato što je počeo celu priču i onda je došao drugi. Evo ovako, što se tiče Dine, Javier fucking Bardem će da glumi Stilgara, znači ja sam oduševljen. Ja sam gledam cast listu koja je potvrđena za sada, pošto se par stvari promenilo i izgleda da, ja mislim da u životu ne bi mogu da bolju cast listu ja smislim. Do duše Oscar Isaac kao Leto Atreides, možda ne, ali možda da. Ja volim Oscar, i si gledao Ex Machina? Da, odličan. Jako zanimljiv film. Ne bi rekao da je odličan, ali je bio svakako jako dobar. Odličan zašto me iznenadio koliko je odličan. Nisam očekivao takav kraj, naravno. Znaš šta je meni odlično? Šta? Ne to što mi škripi stolica, nego CGI u tom filmu je bio... Brate mili! Odlično. Kako? Koliko god motion trackinga oni koristili, koliko god je to... negde... Mislim da imam jedan klip gdje su ga breakdownovali. Čekaj. Stvarno je sjajan. Ex Machina. Yes, sad ću da nađem samo gdje je tačno u klipu. Interesting, gender bendovali su jednog od likova u Dini. Kako se zove ova žena? Sharon Duncan Brewster. Eto klip, sliku. Pa posle pogledaj 5 minut. Pa dobro, sad sigurno neću, ali posle ću. Posle, da. Podsjetnik. Yeah, she's gonna be good. Da. Thanks, man. No problem. Tako da, eto, ima hype za filmove. Imam utisak da oni
medija moguli koji su zaduženi za izbacivanje filmova u bioskope imaju Nolanov lični broj mobilnog telefona i čim krenu bioskop iz ovoga, ajde, dođe Kickstarter sezonu. Da. Ne bi me čudilo, iskreno ti Da kažem. ga pozovu pagerom. Pagerom, bip. Pageri i dalje postoje, se koriste. Možda u bolnicama i dalje. Da? Da. Yes, no, ne znam. Da. Verovatno u bolnicama. Pazi, mislim, to je jedan od onih primjera gde stara tehnologija je vanvremenska potpuno, zato što izvršava jednu stvar I to fantastično. Da. Ja mislim da mi takve stvari ne treba da se zakomplikuju. Pa, ja mislim da mi nikada nećemo nadmašiti pagere po tome što samo ti nešto zabipće i ti kao, znam se da treba da idem i kako treba da idem. I pročitaš šta je, mislim. Da. Bio bi problem da sedne hirurg da igra Angry Birds na pageru. Ups. Ko još igra Angry Birds jebote 2020, jesi ti normalan? To je prvo što mi je palo na pamet, zašto je to posljednji put kad sam igrao igrice na telefonu. Wow. Lažem, igram šah na telefonu. Wow. I ne ljuti se čoveče. Ja sam igrao onaj Animal Crossing Pocket Camp. I toliko je, neću da kažem da je Animal Crossing prekomplikovan za mene, pošto je toliko jednostavna igrica i toliko je, da kažem, urađena baš da je razumljiva, ali ja nisam mogao duže od 15 minuta da igram. Dosadi mi, možda ja nešto ne radim kako treba, ali... Nije Animal Crossing za sve, mislim, to je dosadna igrica, koliko ja znam. Koliko sam ja čuo. Pa onako, za ubijanje vremena je super, ali ja njom ne mogu da ubijem više od 2 minuta. Project Zomboid je Animal Crossing na steroidima. Da. Samo što je Project Zomboid toliko kompleksna igrica. Kažem na steroidima. Pa da. Na steroidima i na nekim žestokim... Halucinogenim drogama. Halucinogenima i takođe onim brain boosterima, ne znam. Brain boosterima? Ne postoje brain boosteri, ali... Jesi siguran? Jesi nekad pokušao da šmrkneš malo kafe sa mlevene? Da. Brate, mili, boostovaći ti brain. Neprijatno je jako. Nemojte to da radite. Čekaj, šta? Izgubio sam oprod u školi. U srednjoj školi sam morao da šmrknem. Kad bre u srednjoj? Kako se ja toga ne sjećam? Ne u srpskoj, u engleskoj. Aha, dobro, okej. I bilo je, ajde, ja sam to uradio i bilo mi je muka, bukvalno, odvrtno je. Tako da nemojte to raditi. Just don't. Just do it. Just don't do it. Just don't do it. Plasno. Just shut the fuck up. Ili ti, kekva. Ako ne znate šta je to... Ukucite samo na Google kekva. Da. Ali šta se radi? To je to. Na estradi. Am? Na estradi. Lol. Ja mislim da treba da razbijemo jedan mit o našem podcastu. Koji je to mit? Mi smo započeli ovo kao jednonedeljni podcast, a weekly podcast. Nedeljni misliš? Jednonedeljni. A nedeljni? Nedeljni podcast. A mislim da je sigurnije da kažemo zvanično, iako nas niko ne sluša, da nemamo sistem, da nemamo raspored i da snimamo kad nam se snima. Čisto da nemaju ljudi velika očekivanja. Ovaj podcast je započeo svoj život kao nedeljni, ali stvari se menjaju. Evolucija. Improvise, adapt, overcome. Eto, to možemo samo da vam kažemo. Ne očekujte, Bog zna kakav raspored, niti Bog zna koji schedule. Tako da, još jednu vez za tebe. Još jednu jako uznemirujuću vez za tebe. Reci. Sljedeća epizoda je 10. Morat ćemo da zovemo nekog onda. Opet moram da gradim Saru. Vidjet ćemo. Još jedno što si rekao uznemirujući. Znaš šta? Uzmemo, pošto imamo u Notionu, imamo spisak gostija koje hoćemo zovemo. Yes. Pozovemo ih sve odjednom. I neka svi odjednom pričaju. Svi odjednom o svojoj temi. Eto, šta se radi?
A ko Ali čuje, simultano, ne ono jedan po jedan, nego svi bukvalno u isto vreme. Svi odjednom. Nismo čak ni u Discordu, nego svi samo snime svoj track u Audition. Da, i onda ih gurnemo sve I onda jedan samo na jedan. gurnemo u isto vreme, tako je. Pa da. Može. Nije to loše. Nije. Što šalješ mimove dok snimamo? Zašto ti šalješ mimove dok ja snimam? Ja ne šaljem mimove, ja šaljem istine. Filip je prosvetljen. Ok, ovaj mim ne mogu da stavim u opis. Koji? Da, Big Flopa. Big flop. Big Flopa je najbolja mačka, best keto. Teo sam da kažem nešto o mačkama, ali bukvalno nemam šta da kažem o mačkama, tako da... Mačke su zakon. Je. Ako imate Mačke- mačke, divimo vam se. Kučići imaju vlasnika, mačke imaju zaposlene. Mačke imaju robove. Mačke imaju robove, ne? Pa zato što su mačke, od kada postoje su u tripu da su bogovi, jebali ih Egipćani u dupu. Pa ne bili u tripu, vidi šta su im radili u Egiptu starom. Pa sad sam teo da, bukvalno sam to rekao pre 14 sekundi, Filipe, ti Pa ne da, slušaš šta ja govorim. zato su u tripu, zašto su naviknuti da su bogovi. Ti mene zapravo ne slušaš. Ne, ja u stvari nemam slušalice. Sramoto. Ja telepatski odgovaram na tvoje pitanja. LOL. Znaš šta je to telepatija? Kad krava umre, telepati. Tako je. To moglo užasnije da bude od toga. Bože mili. Ništa neće nadmašiti onaj Koji? vic. Onaj politički vic iz Nećemo. Izvini, crko si od smeha, tako da nemoj da si licemer. Jednom smo ga već rekli, nemoj se tako. Ali eto. To je to. To je to, toliko za danas. Šta toliko za danas, možemo dalje. Toliko za danas. Ne može dalje. Kraj. Cenzurišem kraj. Cenzurišeš kraj, lol. Tako je. Stravan užas. Inače, to je bio kraj, by the way, da znaš. Pa eto, šta da se kaže. Do sljedećeg viđenja, to jest slušanja, mi vam želimo sve najbolje i da se čuvate i dalje. Molim vas, nosite maske. Tako je, ne, sad se čuvajte još više nego ranije. Molim vas, nosite maske. 17 puta gore. Da. Molim vas. Ili nosite maske, ili ne izlazite iz kuće. Nema treće. Pa, to. Nema treće, bukvalno, nema treće, nema treće. Pa, what you gonna say, huh? Ghostbusters! Šalim se, ne to je Nisam očekivao to. You gonna cry, piss your pants. Znaš šta je meme, valjda, rada se da znaš. Znam, naravno da znam. Gonna cry, piss your pants maybe. Maybe shouldn't come. Užas. Ali do sljedećeg slušanja čujemo se. I do sljedećeg snimanja za 2 nedelje. Šalim se, sutra. Yeah. Bye boys and girls and non-binary pals. Čujemo se u nekom drugom izdanju i nadam se... Sa novim introm. Nadam se sa novim introm i sa lepšom šoljicom kafe.